Zora i Milivoj Grujić iz Vojke u svojoj 90. godini života obeležavaju 70 godina braka. Rado se prisjećaju onog perioda kada su bili mladi, iako stalno ponavljaju da im život nije bio lak. Milivoja je put odveo u Golubince, odakle je sebi doveo životnu saputnicu. Nakon 3 nedelje poznanstva spremili su veliku svadbu, najpre u njenom, a zatim i u njegovom selu gdje žive i danas. Nekad smo se i posvađali, a nismo kao neki, nismo se tukli, nismo se rastajali. Posvađali smo se i ja i ona, na ljudima se vidim, a onda posao vidim, pa kriv sam mu, ja nisam trebao. Nikad me nije branio, nisam, mogla sam kupiti što hoću ja. Nekad ja kupim, odem u Pazu pa kupim. On kaže, što strošila novci? Nije me grdio, na primjer. Pa rekao, nešto sam vidla, pa mi se svidlo i kupila sam. Mislim, u tim nismo imali svađu da kaže da on mene izgrdi ili da me tuče. Nikad se tukli nismo, a sad nekad vikne, nešto nije pravo. To je kod sviju. Bavili su se poljoprivredom tako da vremena za odmor nije bilo, a posla od cvitanja do mraka. Razvijali su svoje gazdinstvo, sagradili novu kuću, izrodili 5 ćerki i srećni su što su sve mogli da školuju i izvedu na pravi put. 5 djece školovati, spremati, pralo se na ruke, možda si čado islušala kad žene korito. Kupaš, pereš na koritu, sve. Bilo je teško. Bilo nam je jako teško to u početku. Posle je bilo bolje. Vodio sam i njih na njivu i deca su išli na njivu. Pomalo koliko su mogli. I tako da sam Bogu zahvalan. Samo to, ništa drugo ne mogu. I zdravlje, eto, nisam mislio da će te godine doći. Zapamtio je Milivoj majkine reči da ne grdi Boga, da radi samo dobre stvari i zato sad može da bude zadovoljan. Zora i Milivoj žive sa najstarijom ćerkom, a za Jovandan okupi se cela porodica. 5 ćerki, 9 unučadi i 12 praunučadi. To je slika koju vole da vide. Srećni su dok su zajedno, jer i u ovim danima jedno drugom predstavljaju najveći oslonac i podršku.